Dobrodošli u novu epizodu Priča koje guraju. Podcast inicijative Poguraj me, koja se održava u sklopu Akademije javnog nastupa i govora koji financira Ministarstvo turizma i omladine u sklopu Kancelarije za mlade. Danas je sa nama tu Omer Mihović, student iz Novog Pazara koji studira na fakultetu na Oxfordu. Danas slušamo njegovu inspirativnu priču, sam put do Engleske i kako se on snalazi u tome. Omer, dobrodošao. Bolje vas našao. Nekako smo već sami počeli pre snimanje samo da razgovaramo o svemu tome i mislim da imaš dosta toga da kažeš. A nekako da krenemo od tog prvog pitanja, kako si zapravo došao do studija na Oxfordu? Pa, ja sam, da kažem, od nekih dosta ranijih dana znao ja hoću da se bavim biohemija, molekularna biologija, te oblasti. Video sam sebe otprilike u tome polju i želeo sam da odem negde gde bi mi se ukazala dobra prilika za kvalitetan rad, a i dobra prilika za neki dalji razvoj. I onda gledao sam otprilike gde su dobre katedre za to što mene zanima. I na kontinentu našem, spletom okolnosti, desilo se da je najbolja katedra za to bio Oxford. I tako sam doneo neku konačnu odluku da se tamo prijavim da studiram. Zaista fascinantno, a sad možeš li da nam kažeš kako je izgledao sav taj proces, jer mi smo skoro prošli kroz to 4. godina, veliki stres. Kad si ti otprilike počeo sve to da spremaš, jer ja znam treba i viza, treba dosta stvari, kako je izgledao sav taj proces? Pa, zvanično, ono što oni vama kažu, što se kaže na sajtu za prijave, svi univerziteti u Velikoj Britaniji imaju jedan objedinjen sistem za prijave, zove se UCAS. Otvara se otprilike... ja sam počeo da se prijavljujem u maju, u godini kada sam završio 3. i upisao 4. godinu studija. A pre toga, naravno, postoji jedan dug period spremanja, jer to je jedan, mislim, svima nama veoma stran sistem. Mora prvo čovjek da vidi sa čime se on suočava, šta je tu, šta treba da se popuni, šta treba da se preda. Dosta nekih, da li postoje prijemni ispiti, kakvi su prijemni ispiti. Tako da sam proces, da kažem, priprema za prijave je trajao dosta ranije, a prijave su počele tada i traju otprilike do 15. oktobra. Tada oni zvanično 15. oktobar u 6 popodne po britanskom vremenu, znači 7 popodne po našem, gase se, zatvaraju se prijave i nakon toga oni biraju ko će ići na intervju. Ako nisu prethodno postojali neki dodatni prijemni ispiti, ili neka dodatna literatura koja je trebala da se preda, u prijavi vi imate sledeće. Imate prijavu od jedno 30 strana svakolikih pitanja, dokumentacija, gde ti izdat pasoš, koji si državi rođen i tako dalje, dok se uz to predaje i motivaciono pismo i predaje se preporuka profesora, mentora, nekog u suštini ko zna kako vi radite. I onda čekate jedan solidan period, otprilike do sredine novembra, gde vama oni saopštavaju, zovu li vas na intervju i šta onda, dakle, ko će vas intervjuisati, možda vam pošalju nešto unapred da se spremite za intervju, možda vam ne pošalju, zato što je to sad već pojedinačno do onoga ko će vas ispitivati. Početkom decembra kreću intervjui. I sad u toku intervjua to je jedna vrlo, mislim, stresna situacija bila, zato što ja sam intervju imate uglavnom 2 intervjua ili 3, neko je imao 1, uglavnom, generalno imaju se 2, ja sam imao 2. I tebi se to dešavalo u toku 4. godine, ili to je sad već 4. godina, da kažemo decembar, došao narod sa ekskurzije, sve to otprilike kraj prvog polugodišta 4. godine. Tu kreću intervjui, vi dolazite, oni su za vas spremili zadatke i u suštini njihova poenta je da se vidi kako vi funkcionišete, kako vi radite. Ceo ovaj oksfordski sistem može se porediti s onim, da kažem, pazarskim, da vidimo kako cakćete. To je zaista takvo. To je zaista, mislim, takav sistem. Oni vas propituju da vide kako vi rešavate probleme. Jeste li vi u stanju da se suočite, da radite i da funkcionišete u jednom sistemu kao što je Oxford. I onda postaje vam pitanje i oni ih prolaze, ne očekuju sad da vi znate odgovor, očekuju da ih krenete, kako vi razmišljate, da se vidi način rada, postupak.
I nakon toga oni otprilike vas navode, ulaze u diskusiju sa vama, raspravljaju se sa vama oko definicija nekih stvari, sve i svašta se tu događa. To je pola sata. Dakle, svaki od tih intervjua traje po pola sata. Nakon toga vi opet čekate, do otprilike sredine januara. U mom slučaju to je bio 10. januar, ja mislim da su to pomerili za kasnije. Kada vam javljaju, i to čak nije ni konačni rezultat, već vam javljaju da li imate ponudu ili nemate ponudu. I onda da biste vi ispunili ponudu, sad vi imate rok do kraja jula. Aha. Da, do kraja jula, ako se ja ne varam, gde vi morate da predate svoje ocene iz srednje škole, prethodno ste im predali predviđene ocene, odnosno osoba koja vam je pisala preporuku vam je također i napisala koje otprilike ocene će osoba da ima na kraju 4. godine. I nama kojima engleski nije maternji jezik i nismo boravili u Ujedinjenom kraljevstvu i nismo se školovali nismo se školovali na engleskom ni ništa, isto traži položeno engleski jezik. Kad sve to završite, tu nije kraj, kad sve to završite, onda oni konačno potvrđuju ponudu, kažu u redu, potvrđeno je, vi ste sad, vidimo se u septembru, onda tu kreće onaj postupak. Tek tad možete da vadite vizu, pola papira vam je univerzitet svakako završio, ali tek tad krećete da vadite vizu. Kako ti je bio taj period čekanja? Mislim, to je dug period i da li si znao otprilike da ćeš da upadneš? Kako su bila tvoje očekivanja? Moje očekivanja su bila, stvarno nisam znao na čemu sam, jer sam imao dosta, smatram da je moja prijava bila dosta jaka, ali sam imao vrlo čudno iskustvo na intervjuima. Secka bi signal, intervjuše me čovjek sa vrlo jakim francuskim akcentom, što se kaže, vi izađete posle toga, vi ne znate ni šta ste rekli, vi ne znate ni šta je bilo. I onda taj deo, oni baš tu u početku decembra, prvih nedelju dana decembra se odviju svi ti intervju i imate mesec dana gde ne znate ni šta je, ne znate ni gde, ne znate jeste li uopšte dobro uradili, ne znate na šta, oni vama ne kažu ništa. Samo kažu, u redu, to je to, naših pola sata je završeno, prijatan dan. A mislim da je to najgore, kad ne znaš na čemu si, bolje neko da ti kaže odbijen si ili primljen si, nego da te ostavi u razmišljanju. I to mesec dana. Sad mene zanima tvoja reakcija nakon svega toga kada si video da si prošao sve to. Kako je to izgledalo? Pa, bio je to, mislim, taj dan kad sam ja dobio tu ponudu, kad je rečeno u redu, ti si to ispunio, predaj ocene, položi engleski i ono što naravno uvijek nekako vam ne kažu, nađi novac da studiraš. Moram da priznam, ja sam se za taj dan spremio onako vrlo ceremonijalno. Pobriso sto, krpom, onako sve uredio, namestio, spremio, poređao esaj, što se kaže, sve ja sebi namestio, znao ja kako ću da se obučem, kako ću da sednem, na što će to da liči. Ja sam bio sam, kući skroz, mogu sam da radim što spletom okolnosti. Ti si dočekivao tu ponudu kod nas u Pazaru kad dočekuju goste. Yes. Vrlo. Domaćinski, pravo. A tu dolazim sve namireno, jel te? Sve znatnako otvaram na kompjuter, kucam. I sad, spletom okolnosti, pojavila se grupa na Discordu, gde je bio server ljudi koji su se prijavljivali za Oxford. Ja i dalje ne znam kako smo mi uspeli da napravimo toliko veliku mrežu, ali desilo se i polako ljudi počinju da šalju poruke, primljen sam, odbijen sam, meni je stiglo, meni nije. I sad, kad će vaša prijava da dođe, sve zavisi od koleđa do koleđa. Ima ljudi koji su taj dan čekali sve do 4 popodne. Ima ljudi kao ja kojima se to desilo u 10:30. Ja vidim, stiže meni konačna poruka, vaša prijava je ažurirana, vidite novo stanje. I onda vi znate šta god je, što se kaže, stigla je presuda. Bismillahirrahmanirrahim, otvarate. Gledati, pojavljaju vam se onako poruka. Univerzitet u Oxfordu vam je ponudio mesto na molekularnoj i ćelijskoj biohemiji. I ispod dugme vidi detalji i vi gledate kao...
Ja sam u tom trenutku osjetio takvo neko olakšanje. To nije bilo, imaju ljudi, mislim, vidi to one snimke po TikToku ili što god, ono ljudi primljeni na američki univerzitete, oni svi srećni, oni iskakuću, to gleda društvo, to znaju ljudi, to su kupili ljude da to vide. Ja sam to radio sam. Meni nisu baš ni moji znali da se ja to prijavljujem. To je bilo ovako vrlo iznenađujuće. Ozbiljno? Ništa. Ja sam došao, to sam samo otvorio i samo sam odahnuo. Da. Još nisam tako jako dan u svojem životu i odmorio se, ali to je bio... Pa to je taj moment kada ostvariš neki cilj, ne osjetiš odmah da se obraduješ, nego već neko olakšanje, da si svu tu muku do tog cilja nekako prebrinuo. Pa tek onda ide taj adrenalin i ta prava sreća. Kod mene je to samo bilo hvala Bogu i onako sam se zavalio samo u stolicu. Kako su reagovali tvoja porodica kad si im rekao na kraju prijatelji, okolina, drugari iz škole? To je bila sad vrlo čudna situacija. Ja sad lazim, ja ovo treba da kažem mojima. A sani oni nisu znali to... Nisu znali. Ništa. Ni u jednom trenutku. Ozbiljno. Ja sam došao u situaciju gdje ja sad kažem... Primjen sam u Oxford. Ja zovem mog oca. On je na poslu. I... Halo, babi, jesi li zauzet? Nisam, sine, šta treba? Pa ja evo da ti javim da su me primili na Oxford. Telefonskim pozivom se mu javio. Da. I u tom trenutku stvarno ni otac ni majka, niko mi nije bio kući. I sestra u školu, ne znam ni gde je bila, ali znam da niko nije bio kući. Kuća je bila prazna, ja sam bio sam. Moram da zovem telefonom. I otac kaže, ozbiljno? Rekao, da. On se naravno tu obraduje, mislim, naravno, posle toga, kad je došao s posla, mislim, to je već bila, da kažem, ta vesela atmosfera. Zove majku. Halo, mama. Molim, sine, šta treba. Ono sad, mislim, tu, znajući mene, u 90% poziva ja zovem moju majku da pitam gde sam nešto zaboravio, gde sam nešto zaturio. Nevjerovatno to i očekivala. Opravdano. Pa mislim da je ovo poslednje što je očekivalo u tom trenutku. Ja samo da ti javim da sam upao na Oxford. A njena reakcija? Si ti ozbiljan? Šta ti je za posao da me dižeš na cirkusu? Mislim, stvarno, kako bi se reagovalo, u tom trenutku? Da. Prekida vezu, zovem opet, jesi ti šališ? Ko ne. Evo ga dokument ispred mene, poslali su mi ovako, na mail mi stiglo pismo, zvanično, sve fino, PDF, potpisano. Omer, ili se ti šališ? Mislim, logično pitanje. I nakon toga, ja sam posle to kačio na Instagram, eto da kanališem putem društvenih mreža. Posle je krenulo, naravno, lom komentara. Odmah su stigli pozivi, odmah su stigle čestitke. Znate, to mi je bio prvi put u životu da vidim, znate, onako, poruke na Instagramu, kad vam stoje notifikacije, koliko ste imali poruka, pa imate, znate, da li imate iz 1, 2, 3 razbora. To je bio prvi put da sam vidio 99+. Ozbiljno. Ja se sećam u tom trenutku, ti si išao u gimnaziju, mi smo bili ista smena i tad je bila velika priča po školi. Svi su o tome pričali, baš je bio veliki hajp, svi smo bili oduševljeni i nismo mogli da verujemo i nekako baš smo se svi, da kažemo, divili i inspirisao si dosta drugih mladih iz naše generacije, kasnije i za hemiju, i za biologiju. Pokazao si da neko iz našeg grada stvarno može i da nije nemoguće. A mene isto interesuje da li je u nekom trenutku bilo i nekih možda negativnih komentara i da li si u trenutku procesa možda reagovao da ti je ovo previše i da želiš da odustaneš? Pa, moram da priznam da što jeste, mislim, ovo je stvarno velik zalogaj. Da. Pogotovo je bio velik zalogaj posle s onom kampanjom i se svime. Eto, hvala Bogu, to se do sada izguralo za od sada, vidjet ćemo. Ali to je... Bilo je, mislim, komentara nekih možda kasnije gdje dođu. A šta hoće ono tu u Ameriku? U Ameriku? Šta mu to bi za posao da ide obavezno u tu Ameriku? Nisam rekao sam sebi vrlo davno neću preko bare, tako da nisam preko bare ni otišao, ali komentara je bilo stvarno vrlo malo, to je bilo po znacima navoda opšte narodno veselje, ali stvarno jeste, jer ja nisam toliko, da kažem, ljubavi, sreće u svojoj zajednici video. Isto je bilo i nakon što se ona kampanja za prvu godinu završila.
Ne preuveličavam kad kažem stotine i stotine zagrljaja na ulici taj dan. Ja se sećam, ja zovem par drugova, hajde da izađemo. Oni, ispletom okolnosti, jedna od prijateljica s kojima sam bio u tom trenutku, uopšte nije palila Instagram taj dan. I nije znala. Nije znala uopšte. Se dolazi, Omere, što ima kod tebe? Ako ništa, primili me na Oxford jutros. Kako random. Da. Odnosno, ja prvo kažem, imao sam stvarno jedan divan dan, odličan dan, ovako, pa šta je bilo, pa reko, primili me na Oxford jutros. Mislim, što je ona stvarno posle rekla, imao sam baš odličan dan, hajde da izađemo. Stvarno, što je ona rekla, ja sam generalno čovjek koji se lako obraduje za stvari. I onda što je ona rekla, mislio sam, našao si omiljeni cornflakes u Maxiju ili šta god. Da si ti to uradio, ne da si upao na Oxford. Pa eto, kad su u pitanju sve te reakcije, posle bilo je stvarno, i mi se sami sećamo koliko je kampanja, da kažemo, odzivnulo kroz ceo grad, koliko su ljudi bili angažovani i to. Sad, sam proces odlaska, da li ti je bilo teško da ostaviš sad porodicu i da odeš tako daleko, ili ti je opet nekako ta želja za tim velikim snom i naukom nekako prevagnula i pobedilo to? Pa, nije mi bilo svejedno. Ja još u tom trenutku, ja stvarno zapadnije od Bosne nisam video ništa. I Oxford je veliki kulturni šok i za ljude koji su rođeni i porasli u Engleskoj. Da. Tek za ljude koji su rođeni i porasli u zapadnoj Evropi, a tek za mene. I onda neka radoznalost je tu, mislim, preovladala. Hoću da vidim šta je to, hoću da vidim šta ima. Pa na kraju krajeva vidjet ću ih za 2 meseca. 2 meseca, mnogo je. Nikad nisam išao na toliko, mislim, daleko i dugačko, ali mora se. Jeste. Ja moram da se poistovetim s tobom, jer ja sledeće nedelje idem van države na studije i onda mi je interesantno da te pitam o tome kako je li teško, kako je da se navikneš. Pa, navikne se čovjek na sve s vremenom, a na red se čovjek vrlo lako navikne. To tek, mislim, gore stvarno, ja onog trenutka kad sam stigao, mislim, mene izdvajaju me na granici, ispituju me pola sata, pokažu ovu dokumentaciju, onako 20 minuta ispitivanja, vi sletite, gluvi ste, ne čujete ništa. Da. Preživim ja sve to, nađem autobus, dođem ja nekako do Oxforda, mislim, i posle toga to je bilo sve, mislim, tako uređen sistem, namešten sistem. Ima on svojih falinki u nekim možda drugim sferama, ali stvarno znate da ako uradite A, desit će se B. I ako uvek uradite A, uvek će da se desi i B. I onda stvarno čovjek se s vremenom navikne i na voženje levom stranom ulice. Nas je malo udarilo auto par puta kad smo bili u Severnoj Irskoj, zato što nismo taj sistem mogli odmah da se prilagodimo, ali dobro. Mene također interesuje da se vratim na sami proces, pošto si ti rekao da si to sve sam prošao, a mnogi mladi kad krenu nešto da rade, nevezano da li je to akademski ili ovako nešto svakodnevno, ponekad žele da posustanu ili im treba neka podrška od strane nekog trećeg lica, da ih pogura, a mislim, meni kako čujem iz razgovora, ti si sam sebe pogura kroz cijel taj proces. Bez ičije pomoći, verovatno si sam to sve radio. Što se tiče ovih prijava i svega, to je stvarno bilo. Tu sam ja i kog ću ja da pitam. Nemam, što se kaže, nije tu samo da ja ne znam, meni je prvi put i nemam iskustva, nego ne znam apsolutno niko koji imao ikakvog iskustva. Moj glavni neki savjet mladima u tom trenutku, imaj konačni cilj na umu. Imaj konačni cilj na umu. Znači, imaš priliku da se to desi, da ti tamo odeš, da ti nešto postigneš. I početak će sigurno da bude težak i sigurno nećeš da imaš pojma šta radiš i sigurno ćeš negdje i da pogrešiš. Daj sebi vremena, kreni, nastavi. Mene, mislim, dosta motivisalo to što sam ja sam stvarno želeo da odem i stvarno sam se ispremao, ali da sam se preispitivao, tražio izvore, gledao stvari, pa nešto ne odgovara. Tu je, mislim, samo treba čovjek malo
Ja Da. se slažem se, mislim, to je bio težak proces, a ujedno i zanimljiv ishod. Veliki je ponos za grad da imamo nekog ko studira na Oxfordu, a pored toga bi se navezao da nam daš neku zanimljivost iz tvog života. Koliko si već dugo tamo? Pa ja sam sad završio već 2. godinu studija. Gore, ne mogu da opišem jednom rečju. Sve što sam zamišljao i mnogo preko toga. Od toga da sam upoznao prave natano barone, grofove, vojvoze, stvarno sam upoznao te ljude. Pa ne, dolazim prvi dan na Oxfordu, konačno ja dođem do grada, ubodem bez Google mapa i bez ičeg uspem da nađem svoj studentski dom. Dolazim ja, ulazim i sad trebam da nađem zgradu u kojoj mi je soba moja. Ja dolazim onako, izvinite, ali vi radite ovde? Pitam jednu ženu. Radim šta treba mi ta i ta zgrada. Ja dođem, pokažem Jana gde je ta zgrada, vratim se da popnem te kofere, vrata ne rade i ja hoću da se vratim do portirnice da ih pitam šta je sa vratima, pošto mi se otvaraju na studentsku karticu ovako koju imam. Nailazi na mene ona ista žena, kaže šta je bilo s tobom, što si se vratio? I ja ih kažem šta se događa, ona kaže, hajde bar da ostaviš kofere pa se posle vrati do portirnice. Ja mogu da otvorim sva vrata, ja radim ovde svakako. U redu, otvorila mi ona vrata, stvarno sve, ali dok se mi penjemo u stepenici, nosim ja kofere, onako, ona mi takođe pomaže. Kako se zoveš, Omer, odakle si iz Srbije, šta studiraš kod nas biohemiju? A mislim da sam te videla na listi, rekao, a vi ste? A ja sam baronica Catherine Willis od Summertowna, ja sam direktorka ovog koleđa. Sa sve koferima na stepenicama. Ja, kako si tako rekao, izvinite, nemoj mi gospo, nismo u domu lordova. Ovde sam direktorka. Ovde nosimo kofere zajedno. Ne, to je stvarno takva, da kažem, ljubaznost i skromnost. I filmski je skroz. Opuštena atmosfera nekako. Vrlo u tom smislu. Profesori su nevjerovatno pristupačni. Ozbiljno. To je stvarno... Niko te ne gleda s visine, niko te ne gleda kao manje bitno. Ja dolazim, pitam ovog mog glavnog tutora koji nas onako, da kažem, više prati. Neki da po znacima navode ekvivalent razrednog starešine, nas je grupa ovako 4, sastajemo se sa njim jednim ili nekim drugim kog nam on odredi jednom nedeljno, gde diskutujemo neku temu, spremimo neki rad, imamo neke aktivnosti obrazovne. Ja pitam njega, kako biste da vas ja oslovljavam? Ma zovi me Lars. Zovi me imenom. Naučnik, stvarno. Neverovatna naučnik i neverovatni naučnici koji dođu. Hajde da ti pokažem, vidiš ovaj mikroskop ovde, on ti košta $500,000 Dođu profesori, zanima te to, ostani sad posle predavanja, sad ću da ti pokažem laboratoriju, kako to izgleda. Dođe tamo, otvori vam i sad on tu mi pokazuje konfokalne mikroskope. Ta prostorija imala više konfokalnih mikroskopa nego naša država. Ozbiljno. Što nije mala stvar, razumijete, vi sedite tu i pitate, ovo stvarno postoji, ovakav sistem stvarno postoji. Da li si se nakon, sad već 2 godine je prošlo, da li si se opet adaptirao ili ti dalje drži to uzbuđenje, pošto stvarno pričaš kao, znaš, da je nešto novo, nešto veliko, da li ikad prođe to uzbuđenje kad tek upišeš? Stalno ima nečeg novog što se događa, stalno se pojavljuju neke nove aktivnosti. Evo recimo, trenutno sam u timu za međunarodno takmičenje koje se zove iGEM. U timu sam koje predstavlja moj univerzitet. Svaka čast. I tu, recimo, vi taman što se kaže da se ohladite od jednog utiska, desi se nešto drugo. Taman se ohladite malo, dođe ovo takmičenje. Hajde, Omer, ostani. Onda vi tu radite. Onda vi tu nešto možda čak i izmislite. I onda, to je jedan zaseban, neverovatan trenutak bio u mom životu. Vi stalno nailazite na neka nova iskustva, da kažem, stalno se pojavljuje neko novo, stalno vi nalećete na neka nova iskustva, stalno, kako da vam kažem, to je jedno od retkih mesta gde sam doživeo da mi čovjek šalje poruku. Ja sam usred, pošto tu ima i studentskih sekcija, svega i svačeg, doživeo sam da ja usred nekih vežbi tamo pišem, računam, spremam, stiže mi poruka, Bože, šta se događa, ko me zove u ovo vreme, na vežbama sam, vadi mi piše poruka,
Omere, razumeš li se u stara čembala? Imamo jedno, ako te zanima, instrument, bit će tu u studentskom domu i vi se tu sad... To je mesto gde se takav tip situacija događa, gde vi svi ti stalno se pojavljuje nešto novo i ljudi ne prezuju od toga da urade nešto novo ili nešto interesantno ili da budu autentični. Interesantna je ta povezanost između profesora i studenata međusobno, da to nije samo mesto gde vi hoćete nešto da naučite od nekog, nego da se ujedinite i da napravite nešto novo. Da, tu je meni vrlo fina stvar što oni nude. Tebe to zanima, pa piši profesoru. Dogovori se s njim, možda možeš da radiš kod njega, možda ima slobodno mesto, pa ako išta bar da naučiš neko iskustvo. Ako te zanima, pa javi se čoveku. Ako te zanima, evo ti prilika. Možda ti, najvjerovatnije će oni da ti odgovori. Verovatno ćeš tu možda raditi, steći neka prijateljstva. Poznajem ljude koji su otišli na neke prakse, tipa mesec dana, 2. Hteli da prate rad nekog profesora. To im se toliko svidelo da su oni rekli, ja sad znam gde ću doktorat da upišem, ja sad znam čime ću dalje da se bavim u životu. Da, tako neke stvari te nateraju da ti odrediš šta želiš dalje. Mislim, tako je nama bilo i sa ovim nevladinim organizacijama, projektima. Nekako uđeš u nešto i kažeš, meni se ovo sviđa, hajde to da nastavim. I sve se nekako jedno na drugo nadovezuje, pogotovo kad se pronađeš u tome što voliš. I onda ti kad radiš to što voliš, tebi će ljudi i prilike sami da dolaze jer si prepoznatljiv kao kvalitet i potencijal. A mislim da se razlikuje kod nevladini nego kod formalnih i neformalnih događaja, na primjer, kako su ljudi upušteniji. Ja znam, na radionicama to je mnogo pristupačniji pristup. To me podsjeti kad ti kažeš da će uvek neko nešto da ti objasni, da te pita, da ti pokaže i nekako te to pridobijete. Da, zato je meni interesantno i to sam upravo pomenula, ta povezanost između profesora i studenata. Jer eto, mi smo navikli na neki pristup, stvarno sediš, čekaš, dobiješ to što ti on ponudi i izađeš, nemaš nikakav posle dodatni feedback, nikakve konsultacije. Kao završio si i to je to. Da, i sad hajde, slobodan si. Da, to je, pazite, vrlo i dalje jasna dinamika. On je u hijerarhiji ovde, ja sam ovde. Demonstratori su negdje između, ali pozicija gde smo je vrlo jasna i odnos je tu vrlo jasan, ali samo ne žele da ima prosto jednostavno nekih prepreka. Tu je misija, poenta, cilj da mi učimo. I oni su vrlo, vrlo otvoreni za razne stvari. Mislim, ja sam doživeo, imao sam neki zadatak iz organske hemije, ja radim, spremam ispit. To mi je bio ispit u prvoj godini. Ja spremam i shvatam da mi nešto i nije baš najjasnije. Ja rekao, hajde da napišem mail profesoru, poslaću ga sad, pa šta bude? I ja pošaljem mail, profesor odgovara 20 minuta kasnije. Daj, Omere, pošalji sve što imaš, ajde, ja taman nešto, ne mogu da spavam, daj, pošalji mi to, hajde da ti pregledam, red je. Stvarno, profesor na Oxfordu. Ali ja lego da spavam, 1:15 stiže mi, evo ti pregledano, samo preporuka ovako, gledaj to tu, obrati pažnju na to, inače ovako u redu. Evo ti druga neka lista zadataka, ako te zanima, mislim da bi ti ovo možda trebalo, eto. Ja iskreno nisam očekivala to, nekako baš... Kod nas u 11 sati ako pošalješ poruku u kraju. Da, posle 7, kraj. To je, da kažem, nešto vrlo otvoreno i pristupačno, da, nekako što je to fina situacija kod njih stvarno. Baš si nekako promenio perspektivu. Sad, ceo taj put nije samo stresno upisati fakultet, nego i otići, ti si bio sam, tamo si stekao nove ljude, sve krenulo iz početka. Kako je izgledao taj sad novi proces socijalizacije i traženja pravih ljudi? Pa, situacija je bila vrlo interesantna da smo mi uspeli, sad mi kako je ko bio potvrđen da će da dođe, kako smo za koga bivali postepeno sigurni, dolazili smo u situaciju da smo opet nekako uspeli da napravimo grupu na WhatsAppu s nas 1000 ljudi. Tako da par meseci unapred ja doživim da ja već interagujem sa pojedinim ljudima. Ja sad dolazim, smještam se ja u sobu, počinju neke te aktivnosti. Oni prvu nedelju ostave čisto za navikavanje na sistem, kakav je tu upoznavanje sa okolinom i tim stvarima, da tako kažem. I tu vi onda počnete da nalećete na ljude, da se upoznajete sa ljudima u domu. Moj dom je stvarno fin zbog toga zato što vrlo je ušuškan.
I vi ne možete da izađete kao u onim nekim, kao u pojedinim domovima gde vi možete da izađete i da ne naletite ni na koga. Sa druge strane, u mom domu je bila stvarno situacija da vi ste stalno negde, stalno ste s nekim, atmosfera vrlo onako prisna, ušuškana. Da. Stalno su tu neke aktivnosti, stalno su tu neka društva, stalno imaju neka interesantna predavanja izvan nastave koje studenti organizuju, pa ako vas zanima iz teme nevezano za vaš studijski program, možete da odete, upoznate ljude tamo, učlanite su studentska društva. Društava studentskih ima u Oxfordu za apsolutno sve. Pa postoji društvo uživalaca u čaju. Društvo za podvodno ronjenje. Molim. I jesi li član nekih društava? Pa jesam. Bilo je to društvo, recimo, poput oksfordske kahve i tako nekih Posedak. Oni su to formili u smislu onih okupljanja koja su se odvijala, da kažem, ranije u tipa 17. veku u Osmanskoj imperiji, gdje su ljudi dolazili, sednu, popiju kafu, tu bi se diskutovalo, ne znam, nova otkrića ili nešto novo što se tiče vesti, društvo, takve neke stvari. Ima društvo studenta poreklom s Balkana. To sam htjela isto da te pitam, da li ima nekih poznanika koji su iz Srbije i sa Balkana? Vrlo, vrlo slabo. Ljudi iako odu, oni odu na doktorske studije gore. Što se tiče osnovnih studija, ja sam trenutno u situaciji da sam vrlo, da kažemo, sam. Ima ljudi, recimo, naletao sam na ljudi koji su poreklom sa Balkana, ali su rođeni gore i porasli gore i onda su oni tu na fakultetu. Da. Oni su tu fakulteti upisali i onda vi stvarno naletite na tako neke ljude, da kažem, na dijasporu, ako naletite. Naletite na dosta, recimo, što se Balkana tiče, recimo, Albanaca je veoma velik broj gore u studentskom telu, a i među ljudima koji tu žive, pošto je u pitanju grad na sat i pod Londona, koji je otprilike veličine Novog Pazara, tako da... Ozbiljno, kako se zove grad? Oxford. Kako pitanje? Ali nisam znala da je ono tako mali, ja sad pitala, rekao, pa gde je to Oxford, ne bi trebalo stvarno približno veličine Pazara. Ja sam se razmišljala sad da se ne zove isto, ali pa to, i ja sam mislila sad da si u nekom drugom gradu, ideš na fakultet na Oxford, eto, interesantno. I koliko je udaljeno od Londona? Tipa sat i po vremena, 2, zavisi sad u kojem ste delu Londona. Ima ovako redovan autobus, obraća na 15 minuta. I se posjetio ovako tipa London i neke druge gradove? Nama je to trenutno interesantno jer nam i dalje važi viza za UK. London striktno, kako da kažem, striktno poslovno ili nekim povodom. Nisam stvarno, nisam želao da idem onako turistički, niti sam imao preterano neke mobilnosti, mogućnosti da odem turistički, ali se desi, neko iz Pazara je spletom okolnosti tuda u Londonu, hajde navrati, hajde dođi. Pa mi kad odemo. Pa posle pozovem njih, hajde ljudi, imate autobus na svakih 15 minuta, tu dođete vi do mene, dođu oni do mene. Posle, bilo je par nekih konferencija u Londonu koje sam želao da ispratim, pa sam i tim povodom posle kasnije išao za London. U sklopu, recimo, ovoga takmičenja, nešto nam je trebalo, išli smo za London, da kažem, par navrata, striktno, da kažem, ili poslovno, ili jer imam musafire neke, znači striktno povodom nekim, onako, nisam preterano turistički obilazio, stvarno. Rekao si da je Oxford mali grad, kako ti se čini, sigurno si, dosta vremena provodiš tamo i sigurno si obišao svaki kutak? Pa, Oxford... Fin je grad, otprilike, ko što ja kažem, veličine Pazara, za mene to baš nije mali grad. Za Kineze koji dođu da studiraju, oni kažu ovo je selo. Ja sam se stvarno, fino sam se navikao na društvo, na ljude tu, poznate vi malo i lokalnog stanovništva, upoznate vi ljude koji tu žive. Uglavnom, znate kako, centar grada je vrlo univerzitetski, vrlo turistički. I onda tu redovno imate ovih nekih, da kažemo, turističkih pojava. Jednom što vi pređete most, jedan ovako, da kažem, na istočnom delu grada, gde počinju zapravo kuće, onako gde ljudi žive, to je malo drugačija atmosfera. Istok Oxforda je, recimo, jedna stvarno ovako mešavina kultura. Sever Oxforda je, recimo, onako klasične viktorijanske vile, ceo taj deo grada je takav.
Istok ovako imate jednu veliku, široku ulicu, Cowley Road, gde imate svaku moguću prodavnicu, restoran, svakog mogućeg naroda. Tu naravno sretnete lom studenta koji tu dođu, izađu, fina, jeftina hrana, naletite na raznorazne ljude. To je bila vrlo fina prilika. Uspio sam da nađem prodavnicu koja prodaje ćevape. Ozbiljno, u sred Oxforda imaju ćevape. U sred Oxforda postoji lokal koji drže Kurdi iz Iraka. Oni imaju svoju pekaru, svoju prodavnicu i svoju mesaru. I tu oni spletom okolnosti prodaju kao proizvodi iz istočne Evrope i Balkana. Ja sad ulazim, Evo me. vidim 505 sa crtom bombone, prodaje čovek, Eurokrem. Stvarno. Moram da priznam, cene neretko jeftinije nego kod nas. To sam doživeo. Čudna informacija. Da. Stvarno, onako uletite i vidite 505 sa crtom, Vegeta, čuda. Ne mogu da nađem jogurt nikako do duše, hoću da iskopnim. Ali si stvarno našao bez Eurokrem jogurta, i ali ćevape. svega ima. Interesantno, stvarno, saznajemo neke stvari koje ne bih nikad očekivala da mogu da čujem kad bi iz znala. Oxforda. Da, interesantno mi je što je to tako mali grad, opet imaš 3 različite strane i to, da kažemo, mirno i turističko i prodavnice i sve ljude sa strane. Da li ti je na početku kao bilo odjednom toliko različitih ljudi, toliko različitih kultura, da li si osetio neke prepreke društveno i to tako ili nekako svi ste sa istim ciljem pa je možda bilo lakše? Što se univerziteta tiče, stvarno vrlo otvorena zajednica, vrlo prijatni ljudi. Pitali su me onako odakle sam, ko sam, šta sam, kako to iz Srbije musliman, čuveno pitanje. Kako to, a gde je taj Novi Pazar? Dolazili su do pre nekog dana sam imao prijateljicu iz Hong Konga koja je dolazila u Novi Pazar da me obiđe. Imao sam prijatelja iz Velsa koji je kasnije došao u Novi Pazar i obišao me. Imao sam vrlo, da kažem, prijatno iskustvo. Ljudi je dosta zanimalo, dosta im pričam o tome. A šta je njima interesantno? Mislim, ovo dvoje koji su došli na Novi Pazar, šta im je nekako bilo najinteresantnije kod nas? Korzo. To svima, bukvalno. Ali ne samo Korzo, ali generalno, da kažem, rekreacioni centar. Uvek su očarani konceptom rekreacionog centra. Šta kad im god je pomenem. zanimljivo? Pa znate kako, zanimljivo im je da postoji, da kažem, neki park koji ima i terene i tu su deca i to je sve, i ima zelenila i sve je to fino i to je sve vrlo bezbedno. Da, pošto u Engleskoj, doduše, ta situacija ponekad njima i nije baš prijatnija, u pojedinim naseljima ima svega i svačega, a ovdje da je to tako u centru grada tiho, prijatno, ako u podanu, u ponoći može da se prođe. Da, kod nas nekako uvek bezbedno, na kojem god se mjestu nađeš, koliko god sati. To je stvarno, to im uvek bude interesantno, prosto jednostavno onako društvo, ljudi. Oni, što se Balkana tiče, nažalost, prva asocijacija im budu svi mogući ratovi koje smo imali od srednjeg veka na ovamo. I onda im bude vrlo prijatno kad im pokažemo ovako jednu drugu stranu Balkana, ovdje, mislim, u Novom Pazaru, da je stvarno fin, miran, prijatan život. Da. Sve nas od tih, da kažem, trvenja i podela, hvala Bogu, zaobišlo. I onda im to stvarno bude ovako prijatno i njima iznenađenje. Mislim, eto, razbijem neke predrasude koje mi ponekad malo imaju o Balkanu. Proširim, naravno, mislim, i neke detalje o našoj kulturi i stvarima. Stvarno, svaka čast. Mislim, interesantno i mnogo je lepo to što ti opet, iako si tamo na Oxfordu, to je stvarno jedna velika nova zajednica, vučeš i stvarno jednu dobru i lepu sliku o Novom Pazaru i prenosiš je nekako tamo. Pa, doživeo sam stvarno, mislim, generalno i našu kulturu i ne samo Pazara, da kažem, već i našeg naroda i naše zemlje. Stvarno, doživeo sam, eto, jednu noć, neko okupljanje bilo tu, mislim, zvali neko društvo, seli tu, naravno, ja ponio džezu i ponio kahvu. Nisam ni ponio kahvu, kahva mi je bila doneta. Dolazim u situaciju, onako, 12:30 mi sedimo tu, pričamo nešto. Očigledno je da je bilo to sve pred kraj semestra, otprilike. I mi sedimo i nekako se potegne priča o tradicionalnim pesmama. Ja tu zatičem sebe 12:30 odnoći, kako studentima engleskog jezika prevodim sevdalinke. I zovem mog jednog prijatelja koji je uradio prepev nekoliko sevdalinki da mi baš
pošalje prepев na engleski jezik. I onda sam im to slao. Pa znam da si ti bio i u muzičkoj sekciji u gimnaziji, svirao si instrument, kod vjerojatno ti to i bilo i lakše. Pa i gore sam u horu, imali smo turneju u Francuskoj sad nedavno. Tako da i tu su i te, da kažem, sekcije studentske i dalje aktivne. I tu su naravno prilike nevjerovatne, mislim. Onako dođe kao što ti kao, hoćeš da sviraš orgulje, evo ti ključevi, onako bace vam. Ja nemam orgulje u prečniku od 200 km od mene, najbliže mi ove u katedrali Blažne Djevice Marije u Beogradu, tamo u sedištu nad Biskupije, ovamo mi u domu imamo 2. 2 više nego moj okrug. Nekako si pomenuo i to razbijanje predrasuda i svega toga. Mislim da si ti primjer da nekako ta multikulturalnost razbija te predrasude i stereotipe. A meni sad isto interesuje kako je bilo tvojim roditeljima to odvajanje. Mislim, ovdje kod nas dosta se čuje od samih roditelja da ne žele da puste svoju decu dalje, da nekako žele da ih pridrže za sebe, da su im nekako tu na vidiku. Kako je bilo tvojima i šta ti misliš o tome? Pa, nije im bilo lako. Nije im bilo lako uopšte, mislim, ni onda kad sam ja to pisao, mislim, naravno, vaše dijete odluči da ode na suprotan kraj kontinenta, negde gde, ne da nije, mislim, samo bilo. No što se kaže, nemate kog ni da okrenete. Hajde da je Beograd, možete da dođete kolima. Hajde da je Turska, pa autobusom dan, pa može da se dođe. A ovdje ste u situaciji gde ne možete da uđete nikako, osim što se kaže da vas još to košta i vize i svega i svačega, a nešto nemate ni neku dijasporu, tamo nemate kog da okrenete, što se kaže. Nema nikog. Ma ne, nije im bilo lako sigurno. Nije im bilo lako ni onda kad sam ja krenuo o tome da kažem, kad je uopšte počela ta priča, mislim da ću ja da idem. I bilo svejedno, mislim, oni su svesni da ja tamo idem radi svojeg poboljšanja i unapređenja i obrazovanja i svega, ali idem vrlo daleko, idem u vrlo nepoznato. Nije lako, ne može da bude lako. Posle, mislim, da ne pričam sad o tome što nije lako što se tiče, da im nije lako bilo ni kroz ovu kampanju, recimo, dok se skupljao novac koji mi je uspio da mi izgura prvu godinu i donekle, kasnije uz neke napore mi izgurao i drugu godinu. Da. Reci mi, kako je išla cijela ta kampanja i kako sad ide ceo proces za 3. godinu? Kampanja je, kad ovako sad pogledam retrospektivno, da kažemo, stvarno se osjećam kao da sam ja tih 25 dana života sanjao. Zato što, i sve onako, da kažem, mutan ovako san, noćna mora, ne znam kako da to opišem, jer stvarno je bilo nevjerojatno stresno iskustvo. Da. Imajmo na umu. Ja na tu kampanju, prvo što su mene, pojedini ljudi su morali da me nateraju da ja to počnem. Ja sam to govorio, šta ću ja to, ima preček daj bre čoveče, ideš da se obrazuješ. Yes. Da, nekako. Idi to, počni to. Posle toga, mislim, vrlo stresno, vi ne znate šta se događa. Opet, da kažem, velika neizvesnost. Opet, pa i to je za donekle, šta ćemo za dalje. Opet tu se odjednom pojavljuje, da kažem, lom medija, mnoštvo institucija, mnoštvo ljudi, ali opet to je stvarno su svi skočili i stvarno su svi pomogli. Što je, ja također to smatram uvek veoma važnom stvari da pomenem. Ja u toku te kampanje protivljenje ili bilo kakvo negodovanje na račun toga je bilo faktički neznatno. Zato što svaka institucija, svi, ne može baš da se izdvoji čak ni ono grupacije ljudi da kažem, oni su imali nešto protiv, oni nisu pomogli. Ne. To je, mislim, opet tu se pokazao, da kažem, pazarski duh na delu. Da. Gde stvarno, ja sam doživio onako, stiže mi poruka, 3 odnoći, Omere, jesi li budan slučajno, ljudi mi traže tvoj broj, mogu li da pošaljemo vamo. Dođe neko, pozove vas onako, znate, javi vam se, da li bi mogu slučajno da dođeš ovamo? Ili, ja znam jednu svojtu, ona radi tamo i tamo, hajde da vidim nešto.
od toga nešto bude 4000 franaka. Od nečeg, da kažem, od nekih tako drugih situacija, to je stvarno, ljudi su se pojavljivali, prilike su se pojavljivale, dakle se nisam ni nadao. Pa da nekako, baš kao što si rekao, tu se vidi taj duh pazara i mislim da ljudi stvarno sad i prepoznaju koliko je obrazovanje bitno i koliko je, kad stvarno prepoznaju potencijal, da je on vrijedan ulaganja. Poznavali te, ne poznavali te, to je nekako taj naš mentalitet. Sad mene zanima da li si da li to i dalje traje, da li se to i dalje nastavlja? Pa, volao bih još nešto i dalje da znači, ovo nije bio duh samo pazara, ja sam dosta podrške dobio iz susednih gradova i iz recimo Beograda, spletom okolnosti iz Zemuna iz nekog razloga. Dosta mojih prijatelja koji žive u ostatku naše zemlje su stvarno također podržali dosta, da kažem, dosta nekih firmi, institucija koje su delale van našeg grada su me isto podržale. Nekako sa svih strana si dobio. Mislim da svako ko prepozna kvalitet i vidi osobu koja će da ulaži u svoje obrazovanje i doprinese nešto zajednici, bez obzira odakle dolazi će da pomogne i da bude tu, da ulaži u obrazovanje. Nekako, mislim da je jako važno to da nije samo pazar taj koji pomaže, nego su tu svi ostali da pripomognu. To je bilo jedno, mislim, stvarno prijatno iznenađenje i hvala im neizmjerno na tome, mislim. A za budućnost i sad, za buduće godine, sve i dalje veoma neizvjesno. Da. A nekako, mislim, pitanje mi je to bilo u glavi, šta kada se sve to završi? Da li imaš neke planove za neku dalju budućnost? U smislu nakon fakulteta? Jeste. Da. Pa, moj neki plan je bio, eto sad, pošto trenutno radim stvarno na razvoju nečeg u sferi dijagnostike, jedan ovako novi, trebalo bi da bude objavljeno sad, prezentovano na konferenciji kasnije u oktobru, početkom novembra, jedan ovako novi dijagnostički test za bakterijske infekcije, za recimo rezistenciju na antibiotike. Mislim, može da se prenameni generalno za gledanje prisustva bilo kojeg gena i da odgovor bude vrlo brz i jasan i da se dobije u roku 20 minuta. Ono što sad ja nameravam dalje jeste da nastavim malo da se bavim time i ono što bih ja zaista volao, mislim, to u sferi biotehnologije, da nekad kasnije to također donesem, vratim u Novi Pazar ili da budem u mogućnosti da podržavam Novi Pazar sad ma gde god bio. Da. Mislim da je jako važno to i za ceo grad da ti imaš nameru da pomažeš svojoj zajednici i u nekoj dalje budućnosti i jako mi je drago to što nekako ti je jako dao tu priliku da možeš da istražuješ, da nešto novo smisliš. Eto to, mislim, ne razumijem se toliko u hemiju i sve to, ali jako mi je drago da postoje tako neke inovacije i da si ti taj koji ih istražuje. Da, i meni je također interesantno to što, osim toga što prenosiš našu sliku Zapadnog Balkana i same države i Novog Pazara tamo, planiraš i sve to što uzmeš tamo i dobro da vratiš opet nekako na neki način i kod nas. Mislim, ovo je jedan vid doprinosa da ljudi čuju koliko je to značajno i koliko je drugačije tamo za razliku od nekih stvari. Pogotovo kad je u pitanju zdravstvo i zdravstvene nauke. Pogotovo što se tiče stvarno i sistema učenja, ali nekih prilika uopšte gledano za to što mi ovde evo, često se pojavljuje i pominje ta situacija kao razlika između Beograda i provincija što se tiče prilika za obrazovanje. Kakva je tek razlika između Velike Britanije i Zapadnog Balkana? Ne zato što mi sad to nemamo ili nismo sposobni, već zato što jednostavno ne čujemo, nemamo odakle da čujemo, nemamo odakle da saznamo za određenu priliku, za određenu konferenciju, možda bismo mogli možda mi imamo ljudi koji su vredni i dostojni i rade i mogli bi da prezentuju i možda osvoje nešto na nekoj konferenciji u, Nemačkoj, ali da li te informacije dođu do nas? Ja sam tek kada sam otišao gore postao svestan koliko toga što se tiče događanja, eto bar u toj sferi što se tiče našeg grada, mi zapravo ne znamo uopšte. I onda sad
polako pojavljuju se prilike, uspevam da po nešto donesem, doprinesem, da dam, da prosto jednostavno proširim znanje o tim nekim prilikama, da to može, da to treba i da se trebaju podržati naši ljudi koji bi tamo da idu. Da, eto, ti si idealan primjer jednog pokretača promjena u svojoj zajednici. Ovo je moja omiljena tema, ja uvek volim da se nadovežem da kad vidim osobu koja voli da nađe nešto i da podijeli sa ostalima, da zapravo ta neka prilika, to nešto što je dobro čuje širom. I nekako je to poguraj me, jeste na nekom... Cijela priča. Na nekom možda drugačijem nivou, ali nama je jako važno da ostali čuju i priče ljudi koji imaju nešto da podijele, a i prilike koje postoje širom svijeta, a zapravo nekako nemaju tog dometa da ih mi mladi čujemo. Da. I nekako sad za kraj, pošto ova tvoja priča je meni toliko fascinantna i mislim da bi mogli da pričamo satima i satima, nekako da podijeliš neku poruku mladima koji ne znaju šta dalje, ali zapravo treba im neki poguraj. Pa ja bih im preporučio da kada trebaju da se suoče s nečim, da ne kreću onako pomalo i malo. Ne znam da li ću to da se upustim ili polako, ili se upuste, da kažem, daju 10% od sebe i onda nakon toga se povuku, nisu sigurni. Ja sam malo više pobornik toga, uđi u to u potpunosti. Uđi u taj projekat, uđi u to čemu ćeš da se posvetiš u potpunosti, jer samo nebo je granica. Sad, to se može pokazati kao pravi i kao pogrešan put za nekog. Nakon toga ne treba prezati od toga da napravili smo grešku, hajde da probamo opet. Kod nas postoji malo ta kultura da nas je strah, šta će ljudi pričati, napravio sam grešku, možda bih ovo da promenim, možda bih ono da promenim, možda bih da se povučem iz one organizacije, ovog projekta, ovog fakulteta, čega god. Ne treba se plašiti toga da vi sad napravite grešku, ali morate biti svesni da u redu, napravili smo grešku, vreme je sad da kažem da stanemo s ovime, idemo na nešto drugo, ali idemo odmah na nešto drugo. Da. To je da prosto jednostavno, to su mi dva glavna savjeta. Posvetite se u potpunosti i ne plašite se od toga da kažete napravio sam grešku, hajde da probamo opet ili hajde da probamo drugačije. Da, i mi smo sami vidjeli kroz naš projekat da jedino možemo da uspemo ako se skroz posvetimo tome i da jedino tako i možemo da vidimo da li je to skroz za nas ili nije. A mene tvoj savjet podsjetio na jedan događaj kada sam ja otišao u banku nešto da otvarim račun za stipendiju i kaže onaj čovek koji radi u banci meni šta si upisao, ja kažem zubni tehničar i kaže kao nebitno je čime ćeš da se baviš dalje u životu, samo je bitno da odabereš jednu stvar i da se tome posvetiš i da budeš najbolji u tome. Nebitno da li si frizer, da li si zubar, da li si ne znam, Da, tu bih samo volao da se nadovežem, da stavim do znanja onako. Kod nas dosta postoji ta kultura, ovo zanimanje je dobro, ovo treba upisati, ovo je vrhunsko, ovde treba, ovo je dobro, a društvo ne može da funkcioniše bez svih zanimanja. Znači, idite tamo gde vi smatrate da vi možete da doprinesete društvu, uopšte, svetu, čemu god. Našao sam način na koji ja mislim da sam u mogućnosti da kažem da doprinesem svetu na svoj način. Da. Ali to je ono čuveno, da li ćeš ti to zanimanje ili to zanimanje, ali uvek će da govore, ne znam, medicine, vrhunsko, treba to upisati i on je doktor i on je ovo i on je, ali to je malo isto što ja smatram da i ovde se pojavlja isto kao prepreka pojedinima u društvu. Da smo svi doktori, ko bi, ne znam, radio u pekari, ko bi proizvodio neke proizvode, ko bi nam popravljao kola, ko bi nam neke osnovne svakodnevne potrebe, ko bi to radio, jer
Ja se posebno slažem sa tim jer smatram da je svako od nas rođen sa nekim drugačijim talentom i svojim potencijalom. I onda umjesto da ganjamo sve te neke, da kažemo, narodno sigurne stvari, šta smo onda mi uradili sa time zašto smo zapravo rođeni i zašto stvarno imamo potencijal.